Treća knjiga Mojsijeva, glava 14. Još reče gospod Mojsiju govoreći, ovo je zakon za gubavca kad se čisti. Neka se dovede k svešteniku, a sveštenik neka izađe iza okola. I ako vidi da je izlečena guba na gubavcu, onda će zapovediti sveštenik onome koji se čisti, da uzme dve ptice žive čiste, i drvo kedrovo, i crvca, i isopa. I neka zapovedi sveštenik da se jedna ptica zakolje nad sudom zemljanim nad vodom živom. Pa neka uzme živu pticu i drvo kedrovo i crvac i isop i sve to zajedno sa živom pticom neka zamoči u krv od ptice zaklane nad vodom živom. I neka pokropi sedam puta onoga koji se čisti od gube i neka ga proglasi da je čist i neka pusti živu pticu u polje. Tada koji se čisti, neka opere haljine svoje i obrije sve dlake svoje i neka se okupa u vodi i bit će čist. Potom neka uđe u oko, ali da stoji na polju ne ulazeći u svoj šator sedam dana. A u sedmi dan neka obrije sve dlake svoje glavu i bradu i obrve nad očima i sve dlake svoje neka obrije i neka opere haljine svoje pa neka se okupa u vodi i bit će čist. A u osmi dan neka uzme dva jagnjata zdrava jednu ovcu od godine zdravu, i tri desetine efe beloga brašna zamešana s uljem za dar i jedan log ulja. A sveštenik koji ga čisti neka postavi onoga koji se čisti zajedno s tim stvarima pred gospodom na vratima šatora od sastanka. I uzevši sveštenik jedno jagnje neka ga prinese na žrtvu za prestup zajedno s logom ulja. I neka obrne tamo i jamo pred gospodom na žrtvu obrtanu a posle neka zakolje jagnje na mestu gde se kolje žrtva za greh i žrtva paljenica na svetom mestu. Jer žrtva za prestup pripada svešteniku kao i žrtva za greh, svetinje je nad svetinjama. Tada neka sveštenik uzme krvi od žrtve za prestup i pomaže kraj desnoga uha onome koji se čisti i palac desne ruke njegove i palac desne noge njegove. Potom neka uzme sveštenik od loga ulja i nalije na dlan svoj levi pa neka zamoči sveštenik prst od desne ruke svoje ulje što mu je na levom dlanu i neka pokropi uljem s prsta svojega sedam puta pred gospodom. A ostalim uljem što mu je na dlanu neka pomaže sveštenik kraj desnoga uha onome koji se čisti i palac desne ruke njegove i palac desne noge njegove po krvi od žrtve za prestup. A što još ostane ulja na dlanu svešteniku, onim neka namaže glavu onome koji se čisti i tako će ga očistiti sveštenik pred gospodom. Potom neka sveštenik prinese žrtvu za greh i očistit će onoga koji se čisti od svoje nečistote. A posle neka zakolje žrtvu paljenicu. I neka prinese sveštenik žrtvu paljenicu zajedno s darom na oltaru i tako će ga očistiti i bit će čist. Ali ako je siromah te ne može doneti toliko, Onda neka uzme jedno jagnje za žrtvu radi prestupa da se prinese žrtva obrtana za očišćenje njegovo. I jednu desetinu efe beloga brašna zamešana s uljem za dar i log ulja. I dve grlice ili dva golubića koje može priskrbiti da bude jedno žrtva za greh, a drugo žrtva paljenica. I to neka donese u osmi dan svojega čišćenja svešteniku na vrata šatora od sastanka pred gospodom. Tada sveštenik neka uzme jagnje za prestup i log ulja i to neka sveštenik obrne pred Gospodom za žrtvu obrtanu. I neka zakolje jagnje za žrtvu radi prestupa. I uzevši sveštenik krvi od žrtve za prestup, neka pomaže kraj desnoga uha onome koji se čisti i palac desne ruke njegove i palac desne noge njegove. I ulja neka nalije sveštenik na dlan svoj levi pa neka zamoči prst od desne ruke svoje ulje što mu je na levom dlanu i pokropi njim sedam puta pred gospodom. I uljem što mu je na dlanu neka pomaže sveštenik kraj desnoga uha onome koji se čisti. I palac desne ruke njegove i palac desne noge njegove po mestu gde je krv od žrtve za prestup. A što ostane ulja na dlanu svešteniku, onim neka namaže glavu onome koji se čisti i tako će ga očistiti pred gospodom. Tako neka učini i s jednom grlicom ili golupčetom od onih koje priskrbi. Što je priskrbio, jedno će biti žrtva za greh, a drugo žrtva paljenica s darom. I tako će sveštenik očistiti pred gospodom onoga koji se čisti. To je zakon za gubavca koji ne može priskrbiti svega što treba za očišćenje. I reče gospod Mojsiju i jaronu govoreći, kad dođete u zemlju Hanansku, koju ću vam ja dati da je vaša, pa kad pustim gubu na koju kuću u zemlju koju ćete držati, onda onaj čija je kuća neka dođe i javi svešteniku govoreći, čini mi se kao da je guba na kući. A sveštenik neka zapovedi da se isprazni kuća pre nego on dođe da vidi gubu, da se ne bi oskvrnilo što je u kući. Potom neka dođe sveštenik da vidi kuću pa kad vidi bolest, ako bude bolest na zidovima kućnim kao rupice zelenkaste ili crvenkaste i na oči niže od zida, neka iziđe sveštenik iz kuće one na vrata kućna i zatvori kuću za sedam dana. Posle opet neka dođe sveštenik u sedmi dan, pa ako vidi da se bolest dalje razišla po zidovima kućnim, zapovedit će sveštenik da povade kamenje na kom je bolest i da ga bace iza grada na mesto nečisto a kuću zapovedit će da ostružu iznutra svuda u naokolo i prah što sastružu da prospu iza grada na mesto nečisto i da uzmu drugo kamenje i uglave na mesto gdje je bilo pređašnje kamenje, tako i blato drugo uzevši da olepe kuću. Ako se povrati bolest i opet izraste po kući, pošto se povadi kamenje i ostruže kuća i nanovo olepi, tada došao sveštenik, ako vidi da se bolest razišla po kući, Ljuta je guba na kući, nečista je. Neka se razruši ona kuća, kamenje i drva i sav lep od one kuće. I neka se iznese iza grada na mesto nečisto. A ko bi ušao u kuću onu dok je zatvorena da je nečist do večera? I ko bi spavao u onoj kući neka opere haljine svoje, tako i ko bi je u onoj kući neka opere haljine svoje. Ako li sveštenik doša vidi da se nije bolest razišla po kući pošto je kuća nanovo olepljena, neka proglasi sveštenik da je čista jer se izlečila bolest. I neka uzme da bi se kuća očistila dve ptice i drvo kedrovo i crvca i isopa i neka zakolje jednu pticu nad sudom zemljanim nad vodom živom. Pa neka uzme drvo kedrovo, i isop i crvac i drugu pticu živu i neka zamoči u krv od zaklane ptice i u vodu živu i pokropi kuću sedam puta i tako će se očistiti kuća ona krvlju ptičijom i vodom živom i pticom živom i drvetom kedrovim i isopom i crcem. Pa onda neka pusti pticu živu iza grada u polje i očistit će kuću i bit će čista. Ovo je zakon za svaku gubu i za ospu, za gubu na haljini i na kući i za otok i za krastu i za bubuljicu, da se zna kad je ko nečist i kad je ko čist. To je zakon za gubu.